Ovako izgleda kada zasvira Žika Radenković, narodni umetnik, jedan od poslednjih Mohikanaca tradicionalne narodne muzike, čovek kome ni bolest ni godine nisu oduzele ništa od duha i ljubavi prema muzici. Jedan od zaista retkih koji može da se pohvali vladanjem nad čak 15 instrumenta. Možda ima neki više, ali nema veze, nismo da li je 15 ili 20. One koje slabo sviram, po mom kriterijumu, nisam izbacio. Ali ovi su ih upisali, pa ispada da sviram 22 instrumenta. Ali 15 sviram dobro. Već nekoliko godina Žika je stanovnik Knjaževačkog gerontološkog centra. Bolest ume da bude nezgodna, ali se lakše prebrodi uz podršku, kako kaže, sjajnog osoblja ove ustanove. Imao sam groznicu veliku, koja me još drži, imam dve infuzije, bit će i treća. Inače, kad sam zdrav, osjećam se kao da imam obe noge i kao da imam svi prsti. Ovo sad nije zato što sam ja ovde. Ovaj dom je najbolji dom u Srbiji. Zašto? Zato što su već nekoliko doktora, novinara, učenih ljudi koji se bave turizmom i tako dalje, to rekli, a ja sam lično čuo. Naravno da ja to mislim. Ako nečega ima na pretek, to je vreme da se prebire po sećanjima. U kakvom je društvu nastupao po zemlji i svetu i zašto su ga zvali novim čudom evropske estrade? To je period kada sam nastupao u grupi Sava Jeremić, Nada Mamula, Mija Popović, Veselinka Ivančević, kada je narodna muzika nešto vredela, kada smo obilazili gradove i sela, kada je to bilo poštovanje, kada je to bila muzika. Postoji samo dva čoveka, postoji dva umetnika s kojima nikad nisam radio, Škalja i Safet Isović. Ali sam zato Škalju dva puta zamenio u Srebreniku kod Tuzle i u Australiji. Ja sam saznao da ga zamenjam tek kad sam stigao tamo i umalo da odustanem. Samo ti, kaže braća Bajić, kaže, samo ti teraj svoj program. Mi smo te najavili kao novo čudo evropske estrade, a ti sad vidiš šta će. Lino, mi se znamo godinama, išli smo da radimo ovaj posao i amaterski i profesionalno, ali ja kažem Zvonku i tebi i mnogim koji misle da su amateri. Amater po statusu možda je da bude, ali po kvalitetu ne. Ili kako je nastao sabor na Panadžur u Jalovik izvoru. To je manifestacija baš onakva kakvu sam je zamislio. Da može ljudi da idu po put, da si pričaju, da mogu oni koji hoće da gledaju umetnički program, da gledaju, da mogu da izađu ovi koji su rođeni gore do svoje kuće, jer su prošle godine gledali, kaže, ajmo sad do dom, da se vidimo dom, pa će se vrnemo, će zakačimo mi od Panađu. Tako da sam jako zadovoljan. Umetnik umetniku, tako bi mogao da se nazove program koji je u čast 80. rođendana Žike Radenkovića osmislio Zvonimir Pavković, obeležavajući 5 decenija amaterskog rada u gerontološkom centru, gde svaki nastup prati poseban umetnički naboj. Ovo je bila moja ideja da se na neki način odužimo velikom umetniku i mom idolu, da tako kažem. Ja stvarno idem njegovim stopama, ali nikako ne mogu da ga prevaziđem, jer je on stvarno neprevaziđen. To je instrumentalista, showman, humorista i tako dalje, koji je za sada
nenadmašan u Knjaževcu i okolini i šire. Ja uvek kažem ne samo što su oni tu, nego stvarno jedno od najdraže publike. Ja nekako dobijem ta inspiraciju da na neki način da ih podmladim, da ih razveselim i to mi je velika nagrada, veća nego bilo koja druga. Ja sam, na primjer, ovih dana igrao Vuka Karadžića i Solunca od obdaništa do najstarijih. Znači sve populacije sam obišao i po školama i stvarno su mi oni nekako najdraži. Uvek nađem da porazgovaram s njima i oni me uvek grle, ljube, samo kaže stop, što češće da dođete kod nas. Članovi Kulturno-umetničkog društva penzionera Sunčana Jesen koji su zapevali i zaigrali, Žziri, veliki mađioničar iz malog mesta, mnogo pesme, šale i igre, bilo je dovoljno za osmeh na licima najstarijih stanovnika Knjaževačke opštine.